Ćao svima i dobrodošli nazad na Dajfman kanal. Moje ime je Maja i danas hoću sa vama da podelim svoje savete i beauty trikove za negovanu kožu tokom jeseni. Jesen je vreme kada se menja temperatura, prosto menjaju se ti spoljni uticaji i strašno je važno da u skladu sa tim i mi promenimo sobstvenu rutinu nege. Ne možemo koristiti iste proizvode koje smo koristili tokom leta zato što naša koža potpuno drugačije reaguje i drugačija je okolina, sve je apsolutno drugačije. Kao što menjamo svoju garderobu kada krene hladnije vreme, tako isto moramo menjati i svoju rutinu nege. Jedna od prvih stvari koju ja počnem da praktikujem već krajem leta jesu lip scrubovi, odnosno pilinzi za usne. Kako krene to hladnije vreme i pojačan vetar, usne su nekako, čini mi se, prve na udaru i jako je važno da koristimo neke blage pilinge za usne kako bismo skinuli taj višak tog mrtvog sloja kože koji se nalazi na usnama i od koga nam mat ruževi često ne stoje dugo na usnama. Pošto ja tokom jeseni najviše volim da koristim mat ruževe, usne mi je onako broj 1 i njima posvećujem najviše nege. Gotovo svakodnevno koristim neki peeling. Uglavnom i samostalno pripremam sa malo smeđeg šećera, kokosovog ulja, meda, zavisi kad šta imam od sastojaka. Ali jako mi je važno da uradim svake večeri peeling usana, da skinem taj površinski sloj kože. Nakon toga da hidriram usne. Takođe, veoma bitna stavka jeste da kad god izlazite iz kuće, obavezno stavite neki balzam za usne, da ona ostanu hidrirane i da ih ti udari vetra što manje oštećuju. E sad, kad smo već kod peelinga, kao što na usnama često koristim peeling, tako se trudim da na ostatku kože smanjim to korišćenje peelinga, prosto zato što zbog hladnoće i vetra naša koža tela je poprilično oštećena, ume da se suši i da puca i nekako osjećam da ako bih još dodatno na to uradila i peeling, da se ne bih dobro provela. Pogotovo ako imate osetljivu kožu nogu kao ja. Tako da se ja uvijek trudim da ih dodatno hidriram i tokom jeseni najviše volim da koristim neke uljane preparate za hidriranje kože, zato što mi se čini da oni dosta umiruju kožu i da nekako mnogo lakše podnosim te jesenje dane. Takođe, veoma važna stvar tokom jeseni jeste nega naših ruku, zato što nekako još uvijek nije dovoljno hladno za rukavice, a opet je previše hladno za naše ruke. Uvek tokom jeseni se trudim da pojačam negu ruku i da uvek kod sebe u torbi, po kući, svuda imam barem po jednu kremu za ruke za hidrataciju, koja će da mi pruži prvu pomoć ako se negde smrznem napolju, da mogu odmah da namažem na ruke i da ih hidriram i da ih nekako osvežim. Ono što bih posebno izdvojila, tokom cele godine pričam o tome, a moram da vas podsjetim i sada, da i tokom jeseni obavezno nastavite da koristite SPF, pogotovo na licu koje je najviše izloženo, zato što iako je štetnost sunčevih zraka veća tokom leta, ona postoji, prisutna i tokom jeseni, tako da obavezno koristite uvek SPF na svom licu, pogotovo ako želite da zaustavite fotostarenje, odnosno ako želite da ostarite pre vremena, zaštitni faktor je jako važan. I naravno za kraj, da ne zaboravimo naša stopala. Leto je opet vreme kada nosimo otvorenu obuću i kada više vodimo računa o tome, što zbog toga što smo vrlo često na bazenu, na moru i prosto na tim otvorenim površinama gde se stopala više oštećuju, što opet zbog toga što nosimo otvorenu obuću, ali ne smemo zaboraviti na negu stopala i tokom jeseni i zime, tako da obavezno posvetite nekoliko minuta svoje nedeljne rutine nege i neze stopala i hidrataciji. Ja najviše volim da koristim hidratantne maske u onim čarapicama koje se navuku i ostave preko noći, jer imam utisak da ujutru kad ustanem koža bude toliko predivna i obožavam taj svoj ritual nege. To bi bilo to što se tiče moje rutine nege za jesen. Nadam se da vam je neki od ovih savjeta bio koristan. Pišite mi obavezno ispod ovog videa kako se vi negujete tokom jeseni i na koji način menjate svoju rutinu nege kada krenu ovi hladniji dani. I ništa, to je to. Vidimo se sa novim videom uskoro. Ljubim vas puno, čao!